Moj radni dan kreće u 7 ujutru. Idem prvo kod krave, nahranim ih, pomuzem. Zatim krećem gore u radnju, kuvam mleko, hladim ga do određenoj temperaturi, onda ga potkiselim, stavim da mi se ukiseli, pa onda opet nahranim svoje krave, pa onda stavim to mleko da se cedi, sipam ga u cedilku, okačim da visi, da se cedi. Popodne opet krećemo od 3:30 sa kravama. Muža je opet oko 6:30 uveče. Opet se kuva mleko i ponavljamo opet celu proceduru. A kad je kraj? Kraj nikad. Kraj je obično oko 9:30 uveče. Koliko dnevno mleka preradite? Oko 200 litara. I kako ga nabavljate, imate li svog? Imam oko 100 kg svog mleka i oko 100 kg mleka kupim. I to je dovoljno za tržište? Ma i manjak je. Ali imamo problem sa manjkom mleka. Nema više da se nađe? Nema više da se nađe. Znači tu imamo 4 domaćinstva, uzimam mleko. I može da se preradi još toliko koliko je potražnja. Kako ste se vi odlučili da uđete u ovaj posao? Kako sam se odlučila? Pa posle 33 godina radnog staža u firmi, odlučila sam se na neki miran život. Je li ovo miran život? Jeste. Miran život bez stresa. Sam si svoj gazda, organizuješ svoj posao kako tebi odgovara. Možeš da nađeš vremena i da se odmoriš, i da odeš negde. Kad se dobro organizuješ, ima vremena za sve. Ova manifestacija, Vrdijada, koliko vidim, proslavila je babušnicu, je li imala koristi i za vas kao proizvođača? Tako je, kako da ne. Znači, ja se, evo, 3. godina kako se time bavim i ja sam prezadovoljna, znači imam svoje kupce sa svih strana, šaljem Vurdu u celoj Srbiji, bukvalno u celoj Srbiji. Na Vurdijadu obično dođu ljudi i sa strane, dođu nam iz Bugarske, dođu iz Makedonije, javljaju se ljudi kad jednom dođu, znači kupe Vurdu, već su spremni i ove godine da dođu, zvali su telefonom da im se spremi, da im se sačuva. Vidim, spisak je podugačak. Jeste, boga mi. Znači mora ponekad i preko veze. Pa mora preko veze, obično idu ovi ljudi sa strane, mada hvala mojim mušterijama iz Babušnice koji uvek imaju razumevanja, znači sa njima uvek možeš da se dogovoriš. Ako im kažem 10. u slučaju ako ispadne neka frka, neko došao sa strane, nije problem da se odloži za neki dan. Ljudi imaju razumevanja, evo sad i zbog ove manifestacije, znači koliko smo u mogućnosti, toliko ćemo da spremimo Vurdu. I sami ste videli, spisak je podugačak, tako da... Vidio sam da ste spremili paprike. Kako se one pripremaju? To ide sa Vurdom isto? Da, papriku sam juče posolila i stavila da odstoji jedan dan, pošto imam naručbinu, ljudi dolaze za Vurdijadu iz Beograda, pa hoće da uzmu 20 kg sa paprikom i 10 kg bez paprike, tako da moram i njih da ispoštujem. Koliko može Vurda da se čuva i kako? Vurda može da se čuva pa ovako, kad je sveža Vurda, može da se čuva i do mesec dana u frižideru. Možda će malo da promeni ukus, da bude malo kiselkastija. Tu isto, znači, ako je Vurda posoljena, ona će pre da dobije taj kiselkastiji ukus, nego ako stoji bez soli. A Vurda sa paprikom tokom cele zime. Znači, tu sad je stavimo, pa imamo do februara meseca. I sve u frižideru se čuva? Ne, Vurdu sa paprikom ne čuvamo u frižideru. Špajz? Da, u špajz, u bodrum, prođe fazu vrenja i ne može da se pokvari. Ništa bez ovih kravica? Ništa bez ovih kravica. Ima li puno posla oko štale? Pa ima. Koliko daju mleka ove vaše krave? Oko 20 litra dnevno. Jel planirate neko proširenje? Pa imam nešto u planu, vidit ćemo. Da se i u kuće ne slože da se mnogo više radi? Da, mora, jer ipak ja jesam tu kući u štali, ali treba za te krave da se spremi i hrana. A da dobro, deca su tu, uvek priđu, pomognu nam. Komšiluk isto. Platimo ponekad i radnika. Mora se. Mada je malo teže da nađemo radnika da ga platimo, ali
Deca su nam tu, babušnice, ćerke i zetovi, uvek su tu da nam pomognu. Sakupimo seno, napravimo silažu. I tako da, snalazimo se. Ja lično imam taj, tu viziju negde da povećam to stočarstvo, ali ništa sama ne mogu da odlučim. Naravno, polako. Pošto suprug radi, ali... Imate neki savjet za žene koje bi htjele da se odvaže da rade nešto? Nije važno da li je vurda, da li će da pravi sir, kajmak, da li će u baštu. Koji je recept da se čovek odluči da prelomi, da kaže neću više u fabriku, hoću slobodu? Prvo, stvar karaktera. Znači, ja sam neko ko voli da rizikuje. Sebe sam pronašla tu, našla sam svoj mir, što mi je najbitnije u ovim godinama. Možda kad je čovek mlađi, možda to ide malo teže, ali ja sam našla svoj mir tu kući. Zadovoljna sam time čime se bavim, znači to je nešto što me smiruje. Pa neka samo budu hrabre i neka slušaju svoje srce. Neka rade to što vole da rade. Nije teško, snaći će se. Moje. Tako je dobro. Pa i ove su dobre, na majku.